Pa značajno nam je ovo treće možda iz nekog simboličnog razloga, zato što se smatra da tek posle trećeg saziva je uspostavljen neki kontinuitet. I mi možemo stvarno sa optimizmom da kažemo da smo već postali tradicionalna manifestacija u Kragujevcu. Treći saziv, ako postoji neka razlika, možda u broju koji su konkurisali, ima 353 autore konkurisalo, odabrano je za izlaganje 180. Ima više likovnih poetika nego i do sad. Po kvalitetu se ne razlikuje previše, zato što smo i u prethodna dva bijenala imali izuzetne radove i značajne umetnike, ali eto, jednu stepenicu po stepenicu stalno napredujemo u nečemu. Što se same nagrade tiče, meni je veoma drago da, eto, da je žiri odlučio da moj crtež dobije tu nagradu, Grand Prix. Veoma mi je od velikog značaja što je to u našoj zemlji i to je jedno od brojnih nagrada koje sam ja dobila još tokom studija, ali još uvek prva evo ovog tipa i prvi put da učestvujem na internacionalnom bijenalu u Kragujevcu. Ja se inače crtežom bavim već 20 godina i to mi je omiljeni i, kako da kažem, način izražavanja kad je umetnost u pitanju. Smatram da je crtež osnova i neki kostur u slikarstvu. I ta ljubav je kod mene potekla iz prirode i veze koju ja imam s prirodom, sa motivima koji su iz naše zemlje. U stvari, čičak je bio osnovni motiv, cvet, koji je u periodu od dve decenije negde dosta promenio izgled i od jednog figurativnog postao simboličan i apstraktan, sveden na neki minimalizam i ima više značenja, dosta je ovako asocijativan i predstavlja u ovom slučaju svetlo, jednu svetlu tačku koja je mnogo puta uvećena, koja u stvari borbu između svetla i tame unutar nas samih i ta neka potreba da čovek, da to svetlo prevlada i da prevlada i da dođe do tog svetla i da nekako se odražava na ne viđenje samog umetnika, već i društva u celini i sveta, tako da kažem, u ovom trenutku. Tako da je to ta moja potreba da to svetlo prevlada i to dobro u nama, to je reflektovano na ovaj crtež. Učešće, ja sam neko ko je posvećen radu od malena, mogu da kažem, od svoje 15. godine. Radim u domenu umetnosti od kad sam krenula sa školom i edukujem na tom polju. Sva tri puta sam učestvovala sa grafikama. Počela sam od skromnog galerijskog formata, evo sad sam stigla do malo neskromnijeg. Starije kolege koje su moji profesori su me sada pitali, a na kom si ti to papiru radila? Ja kažem, ne znam, ja sam ga samo kupila. Kako sam uspela na presjed uradim oliki format, uspela sam. Sve su to neke tajne zanata i nisu tajne, ali u suštini mora čovjek da bude snalažljiv i da ima ideju šta želi da uradi u određenom materijalu. Dakle, ovo je jedan industrijski papir koji sam kupila, koji je tolikog formata. Meni je u suštini bilo potrebna veći izazov, veći format. A kako u grafici doći do većeg formata? Pa evo, ovo je jedan od pokušaja. I to je meni izazovno, a sama nagrada mi znači, zato što je ovo tek drugi pokušaj ovog formata, na prethodnom bijenalu je bio prvi. I Nenad Ristović mi je rekao da je i taj prvi bio njemu sasvim u redu, a ovaj drugi je, eto, već je nagrađen, tako da planiram da napravim ceo serijal radova na ovom formatu u različitim kolorističkim nekim skalama, jer sam uspela da pronađem različite podloge. Tako da ja sam izuzetno zadovoljna i počastvovana ovom nagradom, pogotovo što su ovde moje kolege, moji studenti, da vide da
podelimo tu radost stvaranja, mislim da je to suština umetnosti.